Ja ne znam da li su ranije gradonačelnici govorili o tome kako stoji gradska kasa, ali nisam da smo toga o tome čuo. A ja lično smatram da je javnost treba da zna kako stoji gradska kasa, koji su prihodi lokalne samouprave, kako se ostvaruju prihodi lokalne samouprave, posebno treba da zna gde se troše pare i kako se troše pare. Jer ako naši sugrađani nemaju saznanje o tim tome, onda ne vide baš na mnogo ni smisla da pune tu gradsku kasu ako ne vide jedan domaćinski odnos, jedan korektan odnos što se tiče raspolaganja sa njihovim parama. Iz tog razloga na ovoj konferenciji za štampu govorio o tim pitanjima i naravno još neke teme koje se tiču naplate poreza i kakvih tu imamo pokazatelja, kakvi imamo eventualno neke zaostatke koji se nisu rešavali i nešto bih govorio o tome ono što sam obećao vama i građanima Subotice još negde početkom januara, da ću u slučaju ako nadležni državni organi ne budu preuzeli korake vezano za raščišćavanje i razotkrivanje onih radnji koje se smatram da su bili nezakoniti nekim javnim preduzećima, da će onda javnično kao gradonačelnik preuzeti korake da ta pitanja rešava. Prvo jeste kako pitanje, kako stoji gradska kasa. Moram reći da smo u prva dva meseca, u januaru i februaru mesecu 2014. godine ostvarili 564 miliona dinara priliva u gradsku kasu po raznim osnovama. Imali smo neutrošena namenska sredstva iz zaključka 31. decembra 260 miliona, znači ukupno smo imali nešto preko 800 miliona dinara na raspolaganju budžetskih para u prva dva meseca. Rashodi su nam bili u prva dva meseca 603 miliona dinara. Uglavnom smo servisirali one obaveze koje smo imali vezano za tekuće obaveze u januaru mesecu i februaru mesecu i moram reći da smo zaključno sa 28. februara raščistili sva dugovanja grada Subotice za 2013. godinu. Možda je ostalo nešto sitnih obaveza, ali one što su bile krupne obaveze grada Subotice prema našim ustanovama, prema našim javnim preduzećima, te obaveze smo u 100% regulisali. I mogu da vam kažem, recimo, da smo isplatili poslednju ratu za asfaltiranje iz prošle godine 20 miliona dinara koje nije bilo plaćeno, da smo platili 14,5 miliona dinara za kasarnu petlju, davši vezano za vodovodnu infrastrukturu koja je tamo urađena prošle godine, nije plaćena, da smo 155 miliona dinara platili za javne usluge koje su bile na neki način naše obaveze, 168 miliona dinara smo platili za razvoj zajednice, to je prevencija od direkcija i one obaveze koje direkcija servisira. U kulturi smo platili, u kulturi, sportu i medijima smo platili preko 83 miliona dinara obaveza i što se tiče obrazovanja, predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja platili smo 141 miliona dinara obaveza. Tako da smo na neki način koliko toliko stabilizuje situaciju, još uvijek naravno nije situacija što se tiče financija odgovarajuće, jer su prihodi u određenoj meri manji, mada smo u prvom mesecu imali sasvim solidne prihode, dobre prihode, i ja bih svojim putem i zahvalio svim građanima Subotice. Bih se zahvalio lično svim onima koji su platili poreze u januaru i februaru mesecu i koji uredno izmiruju svoje poreze, jer nam je to veoma bitno. Iz tog razloga i smatram da treba da iznesem ove podatke, da bi ljudi znali na koji način kako se raspolaže sa njihovim sredstvima. Što se tiče nekih drugih stvari vezano sa poreze, moram reći da ona akcija što se tiče objavljivanja spiska poreskih dužnika ipak donela neki rezultat. Nešto preko 11 miliona dinara su uplatili poreski dužnici, i delovi fizička lica i pravna lica. Naravno je to daleko od ono što bi ih trebalo, ali mislim da i to nisu male pare za grad Suboticu. I isto tako moram da vam kažem da na tom spisku 220 dužnika je regulisalo u celosti ili delimično svoje obaveze posle objavljivanja tog spiska u mesecu februaru ove godine. Ono što je sada, moram da vam kažem isto, da je do sada podneto 16.000 prijava, i na osnovu toga imamo preko 100 takvih lica ili pravnih subjekata koji do sada nisu bili u sistemu, koji su sad pojavili u sistemu kao novi poreski obveznici. Ono što moram da vam kažem i što je interesantno,
i što ćemo rešavati u ovom periodu budućem, da je postoji jedan fond za razvoj privrede ovog grada u jednom ranijem periodu. Od 2009. pa novamo nisu deljena sredstva ili nisu bile predviđena budžetska sredstva u tom fondu. Poslednji put su delene 2009. godine sredstva našim privrednicima, prvenstveno malim privrednicima. I sada, posle 5 godina, se ispostavilo da u taj fond nije vraćeno sredstva u visini od 220.000 eura. 5 godina niko nije potezao to pitanje, nikoga nije interesovao u ovoj gradskoj kući da imamo potraživanje od 220.000 eura prema određenim pravnim subjektima i fizičkim licima koji su uzeli te kredite, a uopšte te kredite nisu vratili. Tako da sam dao nalog da se i to pitanje reši. Sva ta lica će morati da vrate kredite. Možda imamo indicija da su neki krediti uzeti i sa namerom da ne vrate, da se ne vrate. Vidjet ćemo to tačno sve. Uglavnom, u sledećih po meni mesec, dva će se služba potruditi oko toga da stupimo u kontakt sa svim dužnicima i da naplatimo i ta potraživanja koja grad ima objektivno prema tim licima. Što se tiče prihodovne strane, moram reći da donosi rezultat i sređivanje situacije u smislu izdavanja evidencije poslovnih prostora. Recimo, u februaru 2013. godine fakturisano je za 367 poslovnih prostora su fakturisani računi, a u februaru 2014. fakturisani računi za 399 poslovnih prostora. Za preko 30 poslovnih prostora više. Izdali smo poslovne tranši početkom marta meseca novih 12 poslovnih prostora. Imamo sada u neposlednji pogod izdatih još 3 poslovnih prostora među vremenu. I to nam samo u povećanju, samo u odnosu na ova 12 poslovnih prostora nosi na godišnjem nivou povećanje prihoda od 5 miliona dinara. Prihodi po osnovu zakupa poslovnih prostora su nam otprilike na nivou prošle godine, nešto su nam se povećali, ali moramo uzeti obzir i to da su nam 18 poslovnih prostora smo morali da vratimo u postupku restitucije. Znači, 18 poslovnih prostora i to ozbiljnih poslovnih prostora su odlukama agencije vraćeni, to su vraćeni privatnim licima i faktički ostali smo bez tih poslovnih prostora i bez obzira na tu činjenicu uspeli smo da povećamo prihodovnu stranu kod tog osnova. Imamo velike probleme i rešavamo i to probleme, pošto su godinama nije rešavalo pitanje statusa Jadrana, zgrade Jadrana, zgrade Radničkog univerziteta i zgrade Nove opštine, gde lokalna samouprava ima velike izdatke što se tiče rešenskih troškova i niko očigledno nije hteo i nije mogao snage da obrati pažnju na ta pitanja. Rečeno bi samo recimo da smo za januar mesec što se tiče Radničkog univerziteta imali račune od preko 600.000 dinara vezano za režijski trošak. Što se tiče zgrade Jadrana smo imali preko 400.000 dinara režijski trošak. A malte je da naplaćujemo i dinara prihoda iz tih naših objekata. Imamo čak situaciju da neki naši objekti, neki naši poslovni prostori su recimo zgrade Jadrana ili zgrade prazni, ili su ih izdavali neke naše ustanove ili neki pravni subjekti koji uopšte nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa vlasništvom na tim poslovnim prostorima. I ta pitanja sada rešavamo i rešavamo. Ja se nadam da ćemo u budućnosti još jedan dobar deo poslovnih prostora uvesti u sistem. Putem toga lokalna samouprava ostvari imati prihode i da će se mnogo domaćinskije postupati i u tom smislu sa tim prihodima koji nisu mali. Na kraju bih vam rekao nešto vezano za prosto obećao, a to je faktički revizija rada javnog preduzeća. Znate da smo pokrenuli postupak da se mora ispitati rad javnog preduzeća u ranijem periodu, pošto smo na osnovu izveštaja državne revizorske institucije imali zaista brojne primedbe i skrenuli su nam pažnju na brojne zahvatnosti koji su rađeni u jednom javnom preduzeću. Na osnovu toga je i podneta krivična prijava. Ja do dan danas, nakon proteka dva meseca, nisam dobio nikakav izveštaj, niti nikakvo obaveštenje šta su nadležni državni organi po tom pitanju preduzeli. Pošto se
ništa ne preduzima. Ja sam ispred lokalne samouprave pokrenuo postupak i u postupku, transparentnom postupku javne nabavke smo izabrali licencirano preduzeće koje će u sledeće nedelje početi ozbiljnu reviziju, temeljitu reviziju u prvom krugu 6 javnih preduzeća. Ja se nadam da ćemo realno za mesec i po 2 meseca dobiti prve izveštaje i da ćemo tačno znati u tim preduzećima kojima se uradilo u tom periodu reviziju šta se dešavalo i faktički kako su poslovali ta javna preduzeća. A realno u sledećih 6 meseci je obavezan firme da odradi kompletnu reviziju za tih 6 preduzeća. Znači, ono smo računali da jedna ozbiljna revizija će trajati otprilike od mesec i po, od mesec, mesec i po do 2 meseca, zavisno se od veličine javnog preduzeća koja će biti kontrolisana. Ovo je na neki način i poruka svim direktorima javnog preduzeća i svim rukovodiocima javnog preduzeća da mogu da računaju drugačiji odnos lokalne samouprave ili rukovodioca lokalne samouprave prema njihovom radu i kontroli njihovog rada. To neće biti samo formalno, da ćemo na kraju godine angažovati jednu revizorsku kuću koja će uraditi formalnu reviziju, nego ćemo zaista temeljito izvršiti kontrolu njihovog rada, posebno domaćinskog poslovanja i ekonomičnosti njihovog poslovanja. Neću da trpim dalje fingirane završne račune, u smislu toga da nam se bace koske vezano za dobit tih javnih preduzeća, da se iskazuju fingirani dobiti u nekim minimalnim iznosima, kada se obrati javne preduzeće kreće po stotinama miliona dinara, milijardama dinara, oni uplaćaju gradu dobit od 100.000 dinara ili dobit od milijona dinara. Tako da ćemo i u tom smislu ću pooštriti kontrolu rada javnih preduzeća, jer mislim da osim toga što postoji sumnja da su izvršene ozbiljne zloupotrebe sa budžetskim sredstvima, mislim da i taj način rada koji je bio do sada se odomaćio treba promeniti. Oni treba da se polako prilagođavaju i da kreću u tom pravcu da rade isto kao privatni preduzetnici. Efikasno i da donose dobit ovom gradu, a svoje usluge da pružaju maksimalno niskim cenama, ono što jeste realno i kvalitetno. Tako da se nadam da će vam, recimo za jedno mesec, mesec i po dana, moći podneti izveštaj vezano šta je u prvih dva javna preduzeća, čija kontrola će početi sledeće nedelje, pronađeno i šta smatram konkretno vezano za njihov rad, da li je njihov rad bio odgovarajući ili je bilo propusta. Ako je bilo propusta, onda ću ja kao gradonačelnik postupiti po zakonu vezano za da je procesiranje tih propusta, ako državni organi nisu spremni za to. To je ono što sam hteo da vam iznesem, ako imate pitanje, da vam ostavim na spolaku. Koje javne preduzeće su u pitanju? Biće izvršena revizija 6 javnih preduzeća, ja ne bih da kažem za sada javno preduzeće koje će biti, jer mislim da to treba na neki način za sada da ostane pozadini, ali moram reći da ne radi revizija poslog toga kome koje stranci pripada, bit će javno preduzeće pod revizijom koje će su direktori i Saveza vojenskih Mađara i iz nekih drugih stranka, tako da neće biti, nije birano po tom sistemu koje stranci pripada, nego tamo gde smo eventualno imali možda uočili neke nedostatke ili neke probleme u tim preduzećima. I ako treba posle tih 6 meseci, i ako se ispostavi da ima ozbiljnih problema što se tiče njihovog rada funkcionisanja, to zakonu funkcionisanja, onda nameravam da posle toga nastavimo tu reviziju na sva ostala javna preduzeća. Predsednik Skupštine grada je nedavno imao sastanak sa načelnikom policijske uprave Subotica i sa predstavnikom Ministarstva unutrašnjih poslova. Da li je tamo bilo reči o tome što ništa nije preduzeto kada je u pitanju vaša krivična prijava? Ja zaista ne znam šta je gospodin predsednik Skupštine razgovarao. Ja sam imao sastanak sa načelnikom policije u Subotici, ali smo razgovarali o bezbednostnoj situaciji u Subotici sa nekim drugim službenicima, određenim drugim službi sam ja njima stavio do znanja da je za mene neprihvatljivo da posle proteka 2 meseca ništa nije preduzeto. I da smatram da ti ljudi ne zaslužuju svoje plate, koji bi trebali da rade svoj posao. To što bi te... Kada smo vojsko bezbednosti,
A ukoliko se ne vrame, direkciji su rekli da se čeka da se raspiše javna nabavka za videonadzor. Da. Integrator raspiše. Da li je to u planu? Jeste, u planu je. Taj proces ide i taj projekat ide napred. Mnogo je više uznapredova nego u ranijem periodu, ali kada budemo došli do toga da dođe do realizacije, ja mislim da će to biti realno u sledećih mesec dana, da ćemo se tome isto izvestiti, znači svim detaljima. Tačno kolika je vrednost, koliko kamera će biti postavljena, koji je rok za postavljanje za realizaciju tog projekta. Uglavnom je, po meni, suština ta da ćemo ove godine prvi put dobiti na javnim površinama u Subotici i što se tiče gašnih raskrsnica, postavljanje kamere i praćenje ovaj bezbednostne situacije, što se tiče i saobraćaja javne bezbednosti putem sistema kamera. Ispred same gradske kuće stoji jedan politički bilbord, da još uvijek imamo izbornu tišinu, pa kako se to može objasniti i rešiti? Slušajte, svi koji su lepili plakate... Ne, nije plakat, nego baš bilbord veliki na betonu. Na betonu. Ono što moram da kažem, vezano je za bilbord, treba da znam. Ja se nadam da ćemo u maju mesecu, najkasnije junu mesecu ove godine, imati prve dinare ili prve prihode po tom osnovu u gradskom budžetu. Niko to godinama nije rešavao, a grad je gubio na desetine miliona dinara godišnje. Zavod za urbanizam je dobio nalog i po mom saznanju su završili projekat vezano za određivanje lokacija. Inspekcijska služba je odradila sve lokacije, obišla sve lokacije, snimila sve lokacije na kojima su postavljeni bilbordi i sve potencijalne lokacije. Očekujemo da Direkcija za izgradnju grada u sledećih mesec dana izradi pravilnik vezano za postavljanje bilborda, reklama i između ostalog i reklamnih tabli na stubovima za struju znači na banderama. I posle toga će biti raspisana licitacija. Da li ćemo uspjeti da raspišemo licitaciju u aprilu mesecu ili maju mesecu, ja vam to ne mogu napred obećavati, ali ću gledati da to ide što brže. I nakon raspisane licitacije, svi koji će biti vlasnici zakupljenih prostora će morati da plaćaju gradu određenu naknadu. Tako da će to biti prvi put rešeno, a što se postavlja ti čovjek, zato se može postaviti, zato što to nije uređeno. A zašto mi to nije uređeno godinama, to morate pitati moje prethodnike. Ja sam počeo sada to da uređujem i ubeđen sam da će grad u Subotici na godišnjem nivou više desetine miliona dinara dobiti doneti po tom osnovu, jer računam da smo po bilbordu mesečno gubili oko 50 eura taksi naknada koji smo mogli da naplatimo u prošlom periodu. Isto tako da znate da sam dao nalog da se vidi i za rudnike peska. Mislim da gubimo velike pare što se tiče i prihoda po osnovu mineralnih sirovina. Tu je situacija malo komplikovanija, ali ćemo u budućem periodu isto to početi da rešiti. Ne možemo ga rešiti na mesec, dva. Ali ja se nadam da ćemo ga za 6 do 9 meseci rešiti u tom smislu da grad počinje da ostvaruje prve dinare po tom osnovu kao prihode. Jer ono što sada ostvarujemo, to je zaista minimum. A velike pare odlaze u privredne ruke. I tu se taj sistem mora urediti. Možda i to treba da znate, da smo, dao sam nalog i nadležnoj komunalnoj policiji, da svi oni koji su uhvaćeni na deponiju plakata, da se protiv njih podnesu prekršajne prijave. Mi smo obišli prije kampanje, prije početka izborne kampanje, inspekcijske službe su obišli sve stranke i zamolili smo sve stranke da ne lepe plakate na mestima gde tamo nije predviđeno. I tu imamo jedan problem da nisu predviđene i nisu pravilnikom uređene i ta oblast nije uređena. I to se sada sređuje. Međutim, nismo nešto na razumijenju, kako vi vidite u gradu, i isto tako smo došli u situaciju da su postavljeni određeni molinoji, ili faktički, tako da kažem, razvučeni, da kažem, reklamni materijali na nekim ulicama između ostalog i tu u Subotici, Dimitrija Tucovića, u ulici u nekim prigradskim naseljima. Prvi put se desilo to da smo skinuli te razvučene reklamne panoje, iako su ti reklamni panovi pripadali trenutno najjačoj političkoj opciji u Republici Srbije. Ali propis i zakon treba da važi za sve. Ja imam jedno pitanje. Pre neki dan smo bili u Đurđinu i snimali mesto gde je trebala da nikne ta velika šuma na 10 hektara.
I tamo smo zatekli jednu baraku, na kojoj piše edukativni centar za mlade. Da li imate informacije ko je gradio tu baraku i koliko je to koštalo? To je užasno stanje. Ja sam vam već rekao jednu konferenciju štampu, mislim da je ta baraka koštala oko 7.500 eura, da je to plaćeno budžetskim sredstvima i treba da se vidi ko su bili ti koji su osnivači tog udruženja koji je na neki način hteo tamo da oformi taj edukativni centar. I što se toga tiče, da ćemo oformiti posebnu radnu grupu da se ispita sve ono što se dešava oko vetro zaštitnih pojaseva. Sakupili smo kompletnu dokumentaciju, imamo kompletnu dokumentaciju vezano i za vetro zaštitne pojaseve i za tih 220 hektara. I tu će se verovatno isto radna grupa će ispitati i po meni će se verovatno određene stvari procesuirati, pošto je evidentno da od onih uloženih 100 miliona dinara u vetro zaštitne pojaseve realno ono što postoji, to je između 5 i 10.